Ja nemam problem s tim. Koliko minut? Ok, halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Ćao, kako se zoveš? E, ovdje Perhelo, ono, izvinjam se, da, ovako, pa nemam pojma, na što sam hteo da pitam. Slušamo, Perhelo. Ovoj, jel, šta znači ovo, vrat, kakav je ovo kriminal, šta je ovo? E, da se sluši iz početka. Ovo je, brate, znači da ti Keva gej, brate. Keva mi gej. A.